neki rok, a to je kraj februara, odnosno 1. mart, kada ćemo znati u kom pravcu će ići rekonstrukcije. Evo, ja sam imao zadovoljstvo i priliku da objavim da su svi pregovori završeni u pozitivnom smislu i da smo se dogovorili oko suštinske rekonstrukcije vlade. Suštinska rekonstrukcija vlade pre svega podrazumeva dve stvari. Jedno je smanjenje broja resora i drugo je znači smanjenje normalno i broja članova vlade. Dakle, ne radi se ovde o zameni jednih ministara drugim u okviru iste konstelacije, već zapravo o drugačijem pozicioniranju, odnosno drugačije konstrukciji vlade. Koliko će ta vlada biti manja? Rekli ste da će imati manje od 20 ministara, a koliko će imati potpredsednika? Ja mislim da to nije baš dobro protumačeno. Ja sam rekao da će imati manje od 20 ministarstava, a nešto malo više od 20 članova vlade. Pri tome razlika između članova vlade i ministarstava jeste što određeni članovi vlade nemaju svoje, da kažem, resore. Evo, ja kao premijer jesam član vlade, ali nemam svoj resor. I u tom kontekstu sam ja govorio o toj razlici. Potpredsednici mogu, a ne moraju da imaju resore, tako da je to još jedna od stvari o kojima razgovaramo. U ovom trenutku, kao što znate, mi imamo jednog potpredsednika bez resora, ali imamo nekoliko još drugih potpredsednika koji su imali resore. Da li možete makar da nam kažete koliko će starih članova ostati u novoj vladi? Ne, zapravo mi smo, to je isto jedan od elemenata našeg dogovora, a to je da nećemo izlaziti sa pojedinačnim imenima dok ne budemo znali kompletnu listu, da ne bi sada došlo do spekulacije i tako dalje, možda negativnih konotacija. Znači, dogovorili smo se, kada budemo usaglasili kompletnu listu, onda ćemo izaći i dati sve informacije. To je prema nekim, i prema vašoj izjavi, kraj nedelje, je li tako, dan kada ćemo saznati ko će biti novi članovi? Da, ja mislim do kraja ove nedelje ćemo saznati ko će biti novi članovi i tada će se istovremeno i znati tačno kakva je konstrukcija te nove vlade, zato što još uvek imaju neke dileme koje znači nisu sada više suštinskog i nisu koalicionog karaktera, pošto je koalicija već o tome zauzela stav, već su to detalji koje moraju da se reše. Mislite, tada ćemo saznati koja će ministarstva biti ugašena? I koji su ministri, kako je konfigurisana vlada i tako dalje. Na kraju krajeva ja mislim da ćemo mi morati praktično vrlo brzo da se pojavimo sa predlogom novog zakona o ministarstvima, jer vi ne možete birati ministre na nepostojeća ministarstva, jer vi kad spojite sada dva ministarstva u jedno, tako ministarstvo nije postojalo i vi ne možete birati ministra. Prvo morate da promenite zakon, pa onda nakon promene zakona tek birate ministre. Tako da će ova tri ministra koja inače treba da predložimo u utorak, u stvari neće biti predloženi pojedinačno, nego će u paketu kompletna vlada biti predložena. A dobro, možete li da nam objasnite onda zašto je tolika tajna ko će biti novi članovi vlade ili makar koja ministarstva će biti ugašena? Nije to tolika tajna u smislu, ali jeste prosto jedan dogovor da je to od manje važnosti u ovom trenutku, da je u ovom trenutku od najveće važnosti činjenica da su koalicioni partneri postigli sporazum i da je na taj način izbjegnuta kriza o kojoj su svi pričali. Dobro, recite mi onda koji su to najvažniji zadaci pred tom novom vladom, da li će ona uspjeti da reši ono što ste vi danas izdvojili kao najveće probleme, nezaposlenost, loš, odnosno nizak životni standard, poskupljenja? Ja bih rekao da će vlada ići ono što stoji pred njom u poslednjih ovih godinu dana koliko je ostalo do redovnih izbora, ići u dva pravca. Jedan pravac jesu evropske integracije gde nas zaista čeka jedan veliki posao i drugi pravac jeste da iskoristimo činjenicu da kriza polako jenjava, da izlazimo iz krize, da će se javiti i neki novi investitori koji će doći ovde čak sa značajnim sredstvima i da u stvari omogućimo da ljudi bolje žive, da bude više zapošljavanja i tako dalje. A šta je to? Šta to konkretno znači? Da li vlada ima na umu neke nove mere? Mi imamo apsolutno nove mere na umu i ja ću, kada budem izlagao i dao članove vlade, istovremeno izaći i sa konkretnim merama, što će biti slično nekom mini ekspozeu kao kad formirate vladu na početku i tačno će se vidjeti koje su to mere.
Dobro, danas kada ste pričali o Evropskoj uniji i putu Srbije ka članstvu u Evropskoj uniji, rekli ste da je ovo otprilike možda i poslednja prilika za uključenje Srbije u evropsku porodicu. Da li mislite da će ta nova vlada uspeti da ostvari taj cilj? Ja apsolutno očekujem da će ona uspeti, ali kad sam govorio o poslednja prilika, ja nisam mislio da ukoliko se to ne desi, da se nikada neće ući u Evropu, jer prosto da se eventualno odlaganje ne meri mesecima, nego verovatno godinama, jer mi se sada nalazimo u idealnom trenutku da možemo da, ukoliko završimo sa ovim reformama koje smo preduzeli, da na kraju godine uđemo u status kandidata i da se dogovorimo oko početka pregovora. Gospodine Cvetkoviću, hvala vam što ste bili gost Dnevnika.